Kada radite pad unapred, bez obzira da li je na jednu stranu ili ukrštenim s rukama, bez ruku i tako dalje, i kad radite pad unazad, vi se kotrljate. Međutim, postoje tehnike i situacije gde partner može da vas baci tako da ne možete da se kotrljate. To jest da morate tako da padnete na podlogu, da se po znacima navoda ugasite na podlozi. Znači da možete da padnete, a da se ne povredite. Položaj tela koji će vam trebati dok budete vežbali ovaj pad je ovaj. Znači, ova noga treba da dignete brid ovako unapred, tako da članak bude odvojen od podloge. Ova ruka pod oštrim uglom u odnosu na telo, glavom dolom. Brada ka grudima, a ova druga noga stopalo ovako kao da će da uhvati podlogu. Naravno, ne u ovoj poziciji, ovo je loša pozicija, ali ako uradite ovo, možete da imate problema sa ovim delom ovde, nego je pozicija ova, ova i ova. Znači, probat ćete ovako, uradite pad napred. Ja sam pokazao sad još jedan način, da vidite, kad je i ova noga brinom tamo, da vidite, tako da ove noge pravi kao feder, ovako između, i amortizuju to sve. Ali vi nećete za sada to, to ćete posle, nego ćete ovom nogom ovako. Još jedan. Ja vidite poziciju. Ovaj članak ne sme da udari dole, da ćete ga slomiti na tvrdoj podlozi. A ova noga, ne ide ovako petom dole, jer ćete da podbijete petu, znači možete da povredite i stopalo i koleno, a i ovde vam neće baš biti prijatno, nego ova noga hvata ovako. Znači dok je ova noga bridom tamo, ova noga je ovako. Vidite, znači što nam. Ajde, prvo. Zadnja noga je ona koja ostaje prava. Znači, još jedan, zadnja noga je ona koja ostaje prava. Prednja noga je ona koju treba da polu savijete i da stopalom uhvatite, po znacima navoda, podlogu, a da ne udarite. Znači, ovako. Ovako je, nije ovako. Probajte. Kad padate, u momentu kada udarite, javlja se silna reakcija od podloge koja teži da vas podigne. I to vam se u principu dešava, ali samo iz jednog razloga. Rekao sam da brada treba da bude ka grudima. Jer ako dignete bradu gore, to izgleda ovako. Ovako, onda se ne ugasite dole. Morate bradu držite na grudima, ruka ne ovako, nego pod oštrim uglom u odnosu na telo. Nema gde da se diže ovo, ovo ne, ne ide nigde, treba se ugasiti. Probajte. Znači kada padnete, ova noga, znači ova noga bridom je u polju. Tamo. A ova noga nije ovde, a nije ni ovde ovako, nego je ovde. Ovako. To jest, da stojim ovako, ova noga nije tu, nije ovako, nego je ovde. Znači ona je, ima tu ugao, nije skoro okruženi ugao, a nije ni ugao od 90 stepeni ili manje. Nego je ovo. Hajde, probajte ponovno. Ruka, brada stoji ovako,
ali smo ponosno je ovak. Tako da, jedan brin ide u polje napred, drugo u polje napred i ovako kao feder treba odlupiti. Znači, ovo. Ne bi smelo, ako je usmerenje kroz noge tamo, ne bi smelo da može da se desi ovo. Ovako u tip. Ili ovo ovako u tip. Nego je ovo. Znači, probajte sada ovako. Vidite noge kako stoje. Samo. Vidite ovako. Ajde, probajte. Ovako. Jedan partner stoji. Uhvatite ovako rukav od dogija. Ili, ako nema rukav, uhvatite ruku od partnera. I ova ruka treba da vam služi kao osovina oko koje ćete da padne. Znači, treba da uradite ovo. Znači, uhvatite ovo, uradite ovo i uradite ovo. E vidite. Znači, još jednom. Ako vi stojite ovako u formi trougla, vi treba onda da padnete pod 90 stepeni u odnosu na partnera. Znači ovo, ovo. Ajde, ja sam pao na 90 stepeni u odnosu na salto. Ajde, probajte. Uvatite ruku, da bi se ta ruka ponašala kao osovina po kojoj padate, ta ruka ne stoji ovako udaljena od tela. To znači, ako ovako krenete, onda se u tom padu dešava svašta čudno. Znači, priđete da ruka dodirne vaš stomak. Sad je to osovina oko koje pada. Ova druga ruka treba da služi da udari u zemlju, a ne da se pridržite za zemlju. Znači, odavde, ovo. Vi. Ajde, ovo da vam noge ostanu u paralelne sa bridovima usmerenim u polje. Znači ovako. Ovako.